No być Polaków prowadzić. Moja da prođe, prošla sam najgore stvari. Ne znam. Nadam se, svi mi znamo da nije u redu ovo što se dogodilo. Nije. Ni malo nije u redu. Svi ste potpuno razumemo. Bravo, Mir, hvala. Hvala vam puno što ste stali u moj odbran i što ste me zaštiti. Nasilje će uvek biti kažnjeno. Tako i treba.